tema je bila predstavnica kulture, u kojoj smo fazi, šta smo uradili, šta nas očekuje, nekoliko tehničkih sitnica koje smo otklonili i naravno očekuje nas 21. mart, svečano otvaranje i početak, i zvanično početak Čačka kao srpske prve nacionalne predstavnice kulture 2023. godine. Očekujemo spektakl. Ideja i ministarkina i moja jeste bude što više čačanskih umetnika, što više umetnika uopšte ovde iz regiona. Na samom otvaranju, naravno, sjajna produkcija i onda tokom cele godine preko 60 fenomenalnih događanja u našem gradu. Ministarka će doći u narednih 10 dana u Čačak da se lično uveri sa svojim saradnicima u kojoj smo fazi kada se tiče rekonstrukcija Virerove kuće, u kojoj smo fazi kada se tiče završetka projekta za muzej košarke, partijno uređenje oko galerije, radova, arheoloških radova u samom dvorištu muzeja. Imamo ideju i potrebu pre svega da bistu Vladislava Petkovića Disa iz tog prostora premestimo tamo gde je mesto, to je ispred gradske biblioteke Vladislav Petković Dis, koje nosi ime po njemu. Evo večeras i otvaramo jednu sjajnu izložbu u našoj galeriji, tako da mi već uvodimo ceo program i naravno građanstvo u ovaj fenomenalan događaj koji će se desiti 21. marta, a posle toga već vidjet ćete i osjetiti svi Čačani mnogo, mnogo lepoga u našem gradu. Imaćemo i štampane brošure i u štampanom formatu, ali i u elektronskom, da svi koji žele, naravno, mogu da pogledaju šta će se to dešavati u toku 2023. godine u našem gradu.